I pozdrav svima da došli u Protrek Minecraft, danas igramo mini games. Pošto evo ga igramo Halloween Horror, ali ta igra traje još 1-2 dana, tako da sam odlučio da je snimim. Evo, koji će, ajmo server 1. Samo da uzmemo kit. Tor. I igra počinje za 15 sekundi, tako sad čekat ćemo. Sa mnom su danas Šeha i Mark PMC. Pozdrav. Ja se inače što sam danas malo da kažem nadrkan. Sjebao sam se, znači bio sam danas u školi, bio sam na treningu, išao sam da radim, znači nema šta nisam danas radio. Znači od jutra sam ja do jedno 8 sati nisam seo da odmorim, tako da stvarno se izvinjam, nisam nervozan sam nešto ili nema veze. Ništa je igra počela. Znate, on stoji na času. Da, ja stojim na času. Meni je profesor ne da sednem, pa ja stojim. U čoše. Šalim se, ali da u čošku, da. Nisam ne valjao. O, vidite, ovi skeletoni, bre. Što mi nerviraju. Ništa, fora ove igre je da pređemo ove levele, da pobijemo sve mobove. I da, mislim... I da ubijemo tog njihovog kralja nekog, ne znam. To još nisam uspio da uradim, ali nadam se da ću uspjeti. A ti Mark kažeš da si ga ubio, a? Jesam. Mnogo je teško, ali bili smo 8. Pa dobro, kad ih ostane inače tako oko 10, malo manje, malo uvijek ih ubio. Ja kad sam igrao, to sam bio zadnji, ali ne može kad ostanu dvojica, trojica, to nema šanse. Gdje ga je pre skeleton? Još jednom botovi. Ja krenem i moj odmah bio na početak. To novo je. Eno i zombi sada, joj, creeperi, oni su meni najgori, creeperi. Spojeri su, ali dođe ti jednom i aj ćao, možeš slikaš. Joj, evo ga ovaj veliki. Njega moramo da poderemo, on. Evo ga, vidite šta radi creeper. Ni ne vidiš ga, samo se pojavi odjednom i... Ne možeš ti njega... Ajmo ovog zombiju u glavicu, vidi ga. Up. Tu su ovi neki zombi jaki. Da inače ovdje kad puste gastove, znate kad gaste ubijate s običnim lukom, da ga 2-3 puta morate pogoditi, ovdje morate 15 puta ga pogoditi, čovječ. Čekaj. Gdje ga je bre zombi? Vidi ga ovaj, brate. Jaj, paukove, a jebem ti, pauka. A Mark, kako kažeš da je vas bilo ostalo kad ste ubili kralja? 8. 8, a? Sad bi nešto rekao, ali neću. Znam. I da, ali evo to neće biti jedno vreme, pa kažem, prisutan, pošto čovjek uči, jel tako Mark? A malo pre sam ga vidio, 2 sata si igrao. 2 sata igrao? Aj, joj sine. A meni je rekao da će učiti da neće ulaziti jednu nedelju dana na Minecraft. Laža. Kaki lažo, vidite vi s kim ja radim. Joj. Perčevi si, samo ima jedan problem. Radiš. Ti ne radiš ništa. Ja ne radim ništa. Ide. Inače ljudi, meni su ovi pauci najgori, ja njih najviše mrzim. Zato što onako, joj, evo i gasno. Gledajte sad ovo, Dobro, mislim, sad su ga bili odmah, ali inače morate puno puta da pogodite, znači baš je glupo ovo. Šeha! Šeha tu, a nije? Otišao samo u WC. Aha. Tu sam. Čekaj, jesi ti bio onog kralja? Nisam, brate, došao sam do njega, ali... Ja dođem do njega, ali ja ne mogu da ga ubijem zato što nisam ubio ne oko njega. Pa ja sam ostao sam s nekim likom, tako da nismo uspjeli.
Znaš kako da koristim, majke, ti ovu glupu sikiru da ga odbacim? Desni klik, jel da? Jeste, Ali ne mogu staviti. željezna. Pa da znam. Svako 10 sekundi čini mi se. Da. A to ono baš kad si u ono, da ne kažem u čemu pa. A to je O odlična joj brate, stvar. tamo zgađaju, ko švabe brate. 41. kad su gađali Beograd, jebo majku, znaš koliko ima gastova gore? Vidi bre. Đuladi ove pucaju. Vidi bre. Te stigli? Ja sam što nisam crka, mene će ubiju. Jedi supu. Ja sam 2 supe sam pojeo bre. Ubili su me. Ili ponovo. Ili spekte ih. Ništa da im da liko ostao. Pa ja sam ostao zadnji brate. Ništa ljudi, kao što vidite, ja sam ostao zadnji, ali igrao sam s nekim botovima, tako da od ovog nije bilo ništa. Pumpkin King has win, znači pobjedio nas je, tako da. Jebi ga, propade klip, ništa. Pa kad Serbijan izgubi on spekta ili kaže ponovo će da igramo ako je kratak klip. Ništa ljudi, to je bilo to, hvala što ste gledali i vidimo se uskoro na sljedeće epizode će biti survival, tako da, ćao.